U Užicu, pored starog grada, pored hidrocentrale pod gradom, počinje biciklistička staza i staza zdravlja nazvana Stara Ćirina pruga. Staza se nalazi u klisuri Đetinje, na nekadašnjoj trasi Ćirine uske pruge. Od početka staze pa do Staparske banje staza je asfaltirana i zatvorena za saobraćaj, tako da je idealna za šetnje i vožnju biciklom. Klisura Đetinje i staza Stara Ćirina pruga su sada jedan od turističkih bisera užičkog kraja. Ipak, biciklistima još uvek nije lako da koriste ovu stazu. Da biste stigli do nje, morate izneti svoj bicikl u strme stepenice. Iako su nadležni pre izvesnog vremena napravili lift koji treba da omogući da se lagano podigne bicikl do staze, lift još uvek nije u funkciji. Nažalost, ne zna se kada će početi da radi. Ovo je izuzetno atraktivna staza za pešake i bicikliste. Napravljena je na trasi nekadašnjeg voza, popularnog Ćire, tako da ćete proći kroz veliki broj tunela. Stara trasa voza je potpuno prilagođena potrebama pešaka i biciklista. Uklonjene su šine uske pruge, postavljene su klupe, uređena odmorišta, a tuneli su osvetljeni. Kako se staza nalazi u klisuri Đetinje, ovde možete uživati u lepoj i netaknutoj prirodi u kojoj su sačuvane retke biljne i životinske vrste. Tu su jezera i vodopadi uz koje se nalaze mnoga odmorišta. Pokazat ćemo vam neka od njih. Kada krenete stazom od Užica, na kilometar dva od grada nalazi se velika brana sa veštačkim jezerom, napravljenim početkom prošlog veka za potrebe hidrocentrale pod gradom.
Jezero kod Brane je bogato raznovrsnom ribom. Tu se nalazi i nekoliko odmorišta. Revir Sunčani Vir je idealno mesto za odmor, uz hladnu i bistru Đetinju. Mnogi se ovde duže zadrže i osveže se kupanjem. U ovom reviru se možete uveriti koliko su vode Đetinje bogate ribom. Pored riba, ovde ćete lako sresti i druge stanovnike reke, kao što su vodene zmije. Od leta 2018. godine kroz klisuru Đetinje stazom Stara Ćirina pruga ponovo ide voz. Ovog puta u pitanju turistički vozić koji nekoliko puta tokom dana saobraća na relaciji od stare hidrocentrale do Stabarske banje.